ja, nije ovo baš mesto gde se daju izjave. Naravno. Ali ja to želim da kažem jednu stvar koja možda može i naše vlade da bude korisna. Jako je glupo rečeno, ali malo sam uznemirena. Ona je napisala jednu operu koja je, verujte mi, vanvremenska, vanserijska. I ja evo apelujem na njene one najbliže da nekako se potrude da to zaživi. Ona je bila umetnik, muzičar, znači ne pevačica, ona je muzičar i umetnik, karizmatična, duhovita i još nešto imam potrebu da kažem, nismo se mi baš uvek slagale oko svega, ali smo to tet u tet, oči u oči, jedna drugoj rekle i u ostalom glupo je da svi isto misle. Znači imali smo obe stav i jedna sa drugom to podelile. Svaka ima pravo na svoje mišljenje i to se poštovalo. Ona je uradila tu himnu za 100 godina vazduhoplovstva, Leti sa mnom, koju sam imala privilegiju da pevam. Radili smo i pesmu Dosta je bilo, koju je izdao Jugoton. I nećete mi zameriti što sad i to, stalo se govorilo, pusti Beoviziju, pusti, operu ne može da stvori svako. U toj operi postoji pleme gordih, pleme kukavica i pleme lojalnih. E, zbog tih lojalnih, toliko bih voljela da njeni najbliži iz okruženja nekako u toj misiji, koja je dobra i za sve nas, jer to nešto vanvremensko i zbog nje, jer umetnik živi kroz svoja dela, da to se dogodi. Eto, hvala vam, ne bih vas više zadržala. Hvala.